Jedini je grad van Beograda u kojem poštovaoci lika i dela Nikole Tesle mogu videti i osetiti deo velikih otkrića najvećeg svetskog naučnika je Leskovac. Grupa entuzijasta je osnovala Mali Teslin centar. Kako on funkcioniše, da li ima posetilaca, čućemo od kolege Srđana Conića. Srđane, dobro jutro. Dobro jutro, Bojana, u pravu si. Dakle, van Beograda jedino Leskovac posjeduje mali Teslin centar, za razliku od Teslinog muzeja, ovde samo 30-50 kvadrata najviše. Ovde su sa nama i entuzijasti, ljudi koji obožavaju, tako da kažemo, lik i delo Nikole Tesle. Sa nama je Slobodan Đorđević, predsednik Društva inženjera i tehničara u Leskovcu. Ovde smo u malom Teslinom centru, malom kutku, koji zapravo donosi saznanje, donosi nova znanja, ta radost saznanja je velika stvar, ovde dolaze školarci. Šta ovaj Teslin kutak, mali Teslin centar nudi? Pre nego što odgovorim na to pitanje, pozdravit ću sve gledalce RTS-a. Ovde mogu da vide sve što mogu u muzeju u Beogradu, čak i na nadogradnju. Znači, ovde mogu da visoko frekventni kalem koji stvara bežični prenos energije, gde drže neonke u rukama, onda obratno magnetno polje, jedan od najvećih pronalazaka Nikole Tesle. Zatim imamo iz Filadelfije, iz naučne fondacije, mogućnosti da na majicama, aplikacijom ukucavanje mogu da vide kako radi visokofrekventni varničar. Zatim imamo Teslin toranj gde isto ukucate šifru, gde možete dobiti saznanja o Tesli kompletno, o rođenju, o svim prednostima. Njegove biografske podatke. Kada vidite decu, školarce, kada dođe ovde, zadovoljstvo je veliko. Ovo je zadovoljstvo, drugo mi smo tu osmislili, pošto smo dugo godina u delu edukacije dece u Leskovcu, Nikoli Tesli, odnosno naša je želja da motivišemo decu za naučna dela, znači za rad, a i našu nauku koja treba da se orijentiše prema Teslinim pronalazima da nadgradimo, jer mi Srbi, ja moram da budem malo pristrasan, imamo taj gen koji nam omogućava da prodremo u saznanja koje doprinose blagodeti čovečanstva. Hvala vam puno, sa nama je i Dušan Sinadinović. Dušane, vi 40 godina proučavate lik i delo Nikole Tesle, vi ste i osnovali udruženje Teslin toranj. Šta ste vi već do sada uradili? Pa puno toga, svake godine imamo 10 veoma velikih projekata. Jedan od njih je i ovaj Teslin centar mali. Osnovali smo i Teslin park hidroelektrana Vučje, imamo predavanje u školama, imamo razni konkurs, imamo manifestaciju Teslin dan, imamo razne radionice, kvizove. Za vas se čuli u Americi? Da, pa u celom svetu. Ja propagiram 40 godine da se izgradi Teslin toranj u Srbiji. Ono što je važno, vi imate i problema, Dušane, kako rešiti te probleme? Ovde smo u malom prostoru, vi imate ideju da se ovde izgradi Teslin toranj u Leskovcu, da to bude pristupačnije i neka velika turistička atrakcija. Pa da, ovo je sve prirodnog karaktera, mi 10 godina nemamo stalne prostorije i nama je neophodan neki objekat, da li bi to bio donator, sponsor, bilo šta, da sve ovo smestimo, da proširimo i da izdignemo na viši nivo. Ovo je sve pitanje karaktera dokle može da traje. Znači, nemamo stabilnost da bi mogli stvarno da to zaživi na stvarno na pravi način. Znači, vi funkcionišete preko projektnog finansiranja u gradu, ali suštinski bi vam trebao jedan donator. Pa, da, trebao. Grad nam pomaže sa projekat 2 sufinansira, ali imamo 10 projekta, mi smo jedno od najvećih udruženja, naši članovi nisu samo iz Leskovac i Srbije, nego van sveta. A ovo je jedinstveno, dolaze turisti sasvim besplatno, ne plaća se ulaznica, ne samo iz Leskovca i okoline i Srbije, nego i čitavog sveta, ali sve... A imali ste ponudu da pređete u drugi grad? Pa da. Nećete. Pa smatram da pokušamo još malo Leskovac. Na kraju krajeva, ako ovde ne može da se nađe neko rešenje, ne znam. Mi se nadamo da će se naći neko rešenje. Bojana Tesla je govorio da je najveći kočničar napretka civilizacije neznanje. Ovo je mali kutak znanja i nadamo se da će doprineti i dalje doprinositi da deca ovde saznaju šta je sve Nikola Tesla uradio za čovečanstvo i da će ovi ljudi naći podršku ili od države ili od nekog donatora da nastave ovu svoju misiju. Bojana. Navijamo za njih. Hvala, Srđane, na ovom javljenju iz Leskovca.